početak. Šta radi Čiko? Čiko baca. Šta baca Čiko? Čiko baca lopticu. Šta radi Bato? Bato baca. Šta baca Bato? Bato baca smeće. Šta radi Seka? Seka baca. Šta baca Seka? Seka baca loptu. Šta radi Bato? Bato hvata. Šta hvata Bato? Bato hvata lopticu. Šta radi medvjed? Medvjed hvata. Šta hvata medvjed? Medvjed hvata ribu. Šta radi Čiko? Čiko gura. Šta gura Čiko? Čiko gura auto. Šta radi Seka? Seka gura. Šta gura Seka? Seka gura kolica. Šta radi Bato? Bato vuče. Šta vuče Bato? Bato vuče konop. Šta radi teta? Teta vuče. Šta vuče teta? Teta vuče auto. Šta radi Bato? Bato daje. Šta daje Bato? Bato daje jabuku. Šta radi teta? Teta daje. Šta daje teta? Teta daje pare. Kraj.